Jebote. Napadaj! Nemoj da nam daju gol, brate. Neće, ne mogu daju ništa, da daju nikad gol nama. Napadaj! Nego se mi da ne možemo mi da damo. Ajmo, Dragane! Evo, opa! Vidio. Opa! Filipe! Gurni je Dragane! Dragane, Filipe, proći! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe bi ti lebac krvavi. Pa prođi, nemoj igrati! Evo ga! Opa! Igra! Dragane! Prođi! Dragane! Prekid! Opasno! Bravo, Donale! Vamo, Jozo, vamo! Od ovih igrača, vrati, pola će otomiti noge utorak. Pola. Vamo, gde gledaš? Ne mogu. Marko! Ma šta ćeš u gol? Nađi igrača, bre! Ma nađi igrača! Opa! Opa! Ajmo, priđi! Dobre, ajmo, nek se namesta.